Ćao, dobrodošli na moj kanal, sada zajedno pravimo frizuru i danas kada slavim svoj 38. rođendan stigao mi je jedan divan paketić. U pitanju je konjski rep sa sajta Irresistible Me i malo je reći da sam oduševljena. Prvo izlazim za nekih sat vremena, kao što vidite našminkala sam se, to ćete da gledate u sledećem videu, to jest u videu posle ovoga. I želela sam da prosto uradim frizuru koju baš često nosim, a to su lokne, ali sve se menja, zato što sam dobila rep. Ovo je njihovo prepoznatljivo standardno pakovanje, naravno da carinu nisam platila. Kada god mi je od njih stigao neki paket, ja carinu nisam platila, međutim ako sa AliExpressa naručim najveću neku glupost za kuću koja košta tipa $15, ja moram da platim carinu. Čuda se dešavaju kod nas. Znate da sam sa njihovim kosama zaista zadovoljna, imam 4 nadogradnje, to jest ekstenzije, jednu koristim ja, a druge su za studio i za posao i stvarno je kvalitet neverovatan. Krećemo da pravimo frizuru za koju će mi trebati, verujem, cijelih 5 minuta. Uzet ću lak za kosu, ovo je Strong Invisible Power Hold. Nema alkohola, što mi se itekako dopada, i zalizat ću sve ovo što ide od ozgo, od ozdo i sa strane. Sada ćemo da uradimo jedan blaži facelifting gumicom za kosu. Neću koristiti ni klasičan češalj, ni četku, već ovako. Tako je. I mislim da će to biti ta visina, ne želim da idem višlje. Tako je. Ovdje sada ne vidim najlepše, ali svakako ako se negde vidi glava kao što je situacija ovde, to ću naknadno srediti u kupatilu. Uzimam ovu pink gumicu zato što mi je ona baš jaka i super zategne kosu. Tako je. Tako je. Sada što ću uraditi, uzet ću Figaro i pravit ću blage neke lokne, to jest ulomit ću kosu. Gde dohvatim i kako dohvatim, želim prosto samo da dobijem na volumenu. I za sada mi je to sasvim ok. Uzimam svoj rep. Wow! On ovde ima šnalicu. I šta radim? Nameštam šnalicu. Vodim je u centar, svoj rep vraćam napred i motam. Kad sam to odradila, to otprilike izgleda ovako, međutim meni se ovo ne dopada, zato ću da naknadno sredim stanje. Sada uzimam svoju kosu i motam okolo. Ono što mi fali jeste ukosnica, ali nema veze, to ću takođe naknadno staviti. Može tako. Opet uzimam Figaro, ovo je mašnica koju ću opet skloniti.
Uzimam Figaro i vidjet ćemo kako će se ova Irresistible Me kosa ubiti. Tako je. Tako je. Ovo će biti odlična frizura za večeras i uz kombinaciju koju oblačim. Tako je. I malo će trajati. Opet ne želim ništa precizno, ne želim ništa da to bude pod konac, neki pramenovi su mi tanji, neki su deblji i mislim da će to biti sasvim ok. Kao što vidite, da je sintetika u pitanju, ne bi moglo ovako da se ubija, zaista. Ajde da probam se ovako da deblji pramenom. Tako je, bravo, odlično. Evo ovde je prav pramen. Ove gore ću da radim malo tanje. Tako je. I ja imam frizuru za koliko traje ovaj video, ni 10 minuta. Ja sam prezadovoljna i mislim da ću večeras uživati i sa ovom frizurom i sa ovim repom. Sada ću malo da se igram, da vidim koliko je to čvrsto, a sami vidite da je čvrsto. Još uvijek nisam ovo pričvrstila ukosnicama. Dobra stvar je što ću kasnije apsolutno moći da napravim i neku mesi punđu ako mi bude bilo baš vruće. I to je to. Ostavit ću vam sve linkove u opisu ka sajtu Irresistible Me, ka ovom repu. Ja se nadam da vam se ovaj video dopada. Iako je kratak, mislim da je ovo rešenje za sve moje probleme u toku ovog leta. Puno vas ljubim i vidimo se za neki dan. Ćao!